Это, да. Zarifkin. Što pa Šta otvori, evo te, to ti je poklon. Kad sam... Kad si šta vidio? Šta je ovo, Duda? Šta je ovo? Šta znači? To znači da sam trudna. Kako da ne? A što dva? Zato što sam radila tri testa. A dva sam sačuvala. A ne veruješ mi, hoćeš da ti pokažem danas ultra zvuk i čuje se i srce čak. Jeste! 5 godina imam u stomaku, ne? 6 mjeseci, Bikin. Šest. A Da. dobro, sa kenjaša. Jel sam misliš da kenjam? Šest Jel misliš da mjeseci. bi te udalo jedna? Jel da Šta je? vidiš sisa moja? Pa dobro da, Jel ali... vidiš Pa evo ne, pa mrcu? znam da prenkuješ, brate, da namješta stalo nešto, brate. Imaš Ajde, sisa? ako hoćeš isključiti da glumim bolje. Pošto nisam Ne, znao o čemu se ne. radi. Jesi ti normalan? Nikola. Šta je, Riku? Nastroja. Udalo jedno. A šta, kako hoćeš da ti verujem, nema šanse. Evo ključi snimanje na ovom tvom telefonu. Evo, uključio sam i. Stavi. Dobro, evo, stavio sam, šta? Pogledaj ovo ovde, u sredini. A Biko, to si prošao. A Biko, nemoj, brate, nemoj si igrat svojim stvarima, Ne brate, igram mir, se, nemoj hvala. ono zabavati, Hoćeš brate. papir da donesem? Kakav papir, to je bila s drugaricom, nešto trulo, što prošli put, nešto mi je peti put premarit se ovim, brate. Sedeš. Peti put me nešto premarit se ovim, brate. Peti put me ljudi hoće da me prenkuje. Nije peti put, A brate, jednom sam nemoj te da... prenkovala, nije prenk uopšte. A, od kad je ovo? Kad si ovo radila? Pre 3 dana. Odmah. Pre 3 dana, ja. I šta je, kao čutiš, kao? Da, zato što nisam bila sigurna. I šta si sad bila kod... Kada? Sad si bila kod ginekologa. Da. A kad sam otišla jutros? I Krenu šta se kaže, zove. koliko je ima? Pa 6 mjeseci, ako srce kuca, otkud znam, jebo te, nemam pojma, Ne znači možemo... nisam ni Šta znala 6 mjeseci? Šest nedelja, Šest mjeseci, kako lupo, lupo se. 6 nedelja, Pa jesto šta? Kako ćemo dijete šta? Da li ja sam uplašena, Biki? Što si uplašao? Dođi, Biko. Biko, stane! Biko! Biko ću! Šta ti je? Ne znam. Je stvarno, ti je ovo stvarno? Ha? Da. Dobro, šta to ekstra? Ne. Ja neću vjerovat čoveče dok ne odem, brate, nije zato što... Imam za 10 dana kontrole, jer moram da uradim vaću... Za 10 dana ljudi ponovo, idem pošto... neće mene prevarit na dijete. Brate, ovo su ti iscimala kao... Enjoy every moment. A šta je ovo? Čekaj, šta mi je kontakt? Zašto? Kao šta? Ovo je Duda. Dobro da, Duda, jasno. Da, pošto ti ne kontaš ovo pretpostavljam. On ovo ne konta. Čekaj. Pa ne, skonto sam da te za tu noću, ali šta je, znam šta je ovaj. Yeah! Gebitar. I evo je moja sekica. Ma, imam poklončić za tebe. Za mene? Da. Mene. Pa mislim, to je za nas, pošto postaćeš tetka. Nije za jebavate. Ovo je prank! Da otvori! Ovo je prank! Nije prank, makica. Jeste, mene ste našli za jebavati. A nemojte da plaćem džaba. Moraš ući vamo. Pa makica je ti zla kao da nema ništa. Zezate me. Ne. I mene zajebala Ne, makica. Jo, vidi je. Da. Ne, ozbiljno.
Ne znam sam mu. Sad ću ti pokazati snimak, čekaj. Daj, hoću da vidim test trudnoće. Evo, dođi, čekaj. O, plača mi seka. Šta je to ništa? Naravno da niko ne vore, svi misle da ih prankujem, brate. Neću da se snima. Neću da se snimaš, a? Ajde, gasi da možda plače. Evo, gasi da možda plače. Čekaj, šta to znači? To znači da ćeš postati ujak. Sestrići. A, lažete. Lažete, 100%. Ne lažemo to, zelo ti kažemo. Viš da te snimati reakciju, treba nam tvoja reakcija i to. Lažete, bre. Ne lažem, osno ti kažem. Lada se napiti, jebem te život. A ne, bre, ozbiljno me sprdate ili... Ne sprdamo te ozbiljno, vidi dve crtice. Ozbiljno su trudne. Da. Mislim je trebalo god, ne mogu vas grliti, jebem. Ma kada ti kažem da čekam da dođeš, ne znaš ni kad ćeš doći. A joj, ne rade prodavnicu, moram rakiju negde nabaviti. Papir piši. Ne znam da gledam na rutina. Piši. Kada ne snimaš? A? Ne stojam ništa, evo mi telefon. Piši, ajde. Ja. Piši ja. Šta je? Ja. Ja, ja, ja. Sam. Ja, sam. Deda. Čubiti! Čubiti, da. Ne, ne, tako, ne. Ne, ne, ne. Stina, sva ću reakciju sa. Da, ozbiljno. Da? Ozbiljno, ozbiljno. Da. Ma, bravo! Ma, prijatelj! Ne znam što da mi ostaje. E, deda! Napiši je. I, deda. Ja sam i deda. Ja sam i deda. I deda. Vid, vid! O, bogati! Beko me snimati bre u dobu konfrontaciju. Kako veze? 52 deda. Sa 52 ću postati deda. Ja sam da prošla za 18. Deda, 52! Šta radiš, mama? Pa evo, spremam da idem leći da spavam. Dobro, ovaj... Htjela sam nešto da ti kažem. Šta? Što se uozbiljila odmah? Pa šta ja znam što mi osjeti, može i da na... svašta nešto. Da, postaćeš baka. Ma opet neki tvoji Nikoli tvoj. Snimate za TikTok, a? A ne snimam ozbiljno, ti kažem. Majke ti. Da. Da ti vjerujem. Pa veruj mi, mama, postat ćeš baka. Pa super srećom, mamina. Pa znaš mi je drago, je. Čestitam ljubavi. Ćao. Ćao. Najbolje, ako Bog da i ja da se veselim, da se radujem. Eto da znaš, možeš sad mirno da spavaš. Neka se mi ispuni tu želju, baš sam srećna. Mama koja samo pita kad će beba, kad će beba. Dobro tata, aj sedi samo malo ako možeš. Kada nam, Jim? Jesi dobro? Ja, dobro. Jel ti dosta da te neko zove stalno tata, tata, tata? Ma dosadno, brate, mili, više ne znam, i onaj mali me ne zove više tata, da, ove. Može malo sad neko da te zove deda. Šta da radi? Da te zove deda. Koga, meni? Da. Pa ko je trudan? Ja sam trudna. To, pile moje, jedva sam čekao. Te reakcije. Lomi kasnije, kad se rodi. A, evo majko moja mila, onda ću bar pivo da popijem, e. Ajde. To već ima, e. Ujak si, raga. A,
znam šta da radim se. Moram što ti kažem. Šta? Ja i Jelena, uzeli psa. Znači da ste dijete napravili. Misliš? A čuješ, idemo negdje i nemamo koga ostaviti. Maja ima psa, ne može zadavit će ga, nemamo kome da ga ostaviti. I mora odjeti kuće psa, pas i moramo da ga ostavimo vama. Na tri dana samo. A gdje će drži psa? Ne to znam, moraš o psi. 1800 eura je taj pas. 1800 eura. A... Moram da sam, tri dana, ne, o, uzi papir, uzi papir i ovo. Mama, oni molim te, uzi papir i ovo, mama, molim. Mama, gledaj, molim. Uzi mama, papir i ovo, se. Samo donesi još pa posao, taj molim te počnem. Uzi neću, papir i ovo. Ne. Šta ne? Ne, ma ne interesuje me. Baba, uzi papir i oloku, baba. Ma ne interesuje me. Dobro, samo uzi papir i oloku, šuda ti neš. Pas, mogu da ga stavim tamo u šupu. Gresne u šupu trče, baba! Pa neće trče, neću! Baba, aj molim te, uzim neću, papir i ovo. Neću! Ti Lado, ne ovaj! Uzim papir i piši, uzim papir i piši, baba, uzim papir i piši. Bolje da si rekao da je ona trudna, onda bi se radovala. To bi se radovala, ja. Ma jeste, to bi se radovala. Pa neću, uzmi papir i ovo. Neću! Što? Ma što si ti? Šta je tebi? Moš uzim papir i ovo koji neću. Pa kakvi pas, što trebamo? Hvala Bože! Baba, pa moram sam... kome da ostavim. Ajde, kriće, šta, dve? Ma ima tvoj sam. A baba, 1800 eura mi je pas, čovječe, tri dana, samo idemo, ti negdje da se vraćam. Ti si bolestan čovječe, što mi sve da 800 eura. 1800. A dobro, idem, nek te ostavim. Ajde, što uzem papir, ovako imeš. Šta će biti jedan dan ako dete bude imao, kome da ga ostavimo? Pa dete je drugo, pas je drugo, pusti. Pa nije, ja baba, nevojim... pa mali psićić. Ma Sićić, Sićić, pa samo granule reci koje i veterinar. Napiši. Ma gdje ću ga držati? U 12. Kad u 12? U 12 poodne. Mora da jede. Pa jede. Granule. 17 časova spavanje. Pa kako gdje ću sam? Mora spavati, ja ću vam doneti na sve. Imaš tu toga? Imam, ajde, 17 časova mora spavati. U 18 časova kupanje. Gdje ću kupati? Kupat ćeš mi psa, mora. Ajde, piši! Deda će ga kupiti. U 19, menjanje pelena. Pa ima na pelenu kaki piški. Menjanje pelena. Pa ima pelena. U 20 časova. U koji 12? U 20 časova. Nemamo psa, nego dobijamo dete. Idi u belaj! Znaš šta? Ti ja dati pelene i psa i... Šta? Gledao najbolji se. Čuješ ti, deda? E? Jelena je trudna. Daj Bože, ne zafrkavate! Ne zafrkavam, ozbiljno. Stvar! Prank! Stvar! Jo, ne znam ništa da popijem zato što... Baba, što? Zato što djeca su tu. 11. nedelja. Baba, sedi! Nemoj baba jebati. Da sedi. Baba, eto ga. Šta je baba? Ajde, baba, sad ček, treba sedi. Sedi, jesi tjela, eto, šta je sad? Prava unuka. Hvala Bog, milo me. Ja. Hvala Bog, milo me. Što, hvala Bog? Da. Hvala Bog. Istina? Da. Istina, jo, je vidka. Da si vidka. Kad mi? Brava. Jo, je meni. Hvala. A Bože. Što ti, Max? Jo, je lijepo. A šalimo se, šalimo se. Da bude sve lepo. E, a šalimo se. Zajbavati. Šalimo se. Šalimo se, baba. Baba. Ajde, vodi se. Šećera i vode. Postaćeš prababa, je! Miša moj, Vidi njega. A Miloše. Baba, je to dobro? Jesi srećan, bakice? Reci mi si srećan. Šta je? Ha? Ujebote živo čovječe, frapira mi se baba, šta ti je? Hvala Bogu, Mirame. Misliš, a? Ako je to istina, samo ti istina, znaš istina, da je baba. Istina, ne znam se, stvarno, ne znam se. Vidim još ovače. Skida baba džempere. Šta ti je baba? Ajme, meni. Nemoj. Ja šupavljaš se baba. Pa imam vrime sa psom, brate, meni priješi. A sad je još. A joj. Šta je bakice? Hm? Pa vidi, preznaj se. Preznaj! Bog ti gola voda, šta ti je? Vidi dijete što nema, uproši mi dijete. Biće to odlično. A? Odlično. Jesu napravili pravu stvar. Nego šta ste? Dobro, Bako. Hoćeš ti moći tako da plešeš i 17. juna kad budeš prababa? Koji juna?
ovog, na godinu. Pa nema drugi unova pa taj. Pa ne, ja, pa ne da ću da pleše. Rekaj, ne znam pa. Ja bi to želela i rekla sam... Rekaj, o kome se radi? Pa o pravom učetu, ko ti pa, može predariti? Čekaj, čekaj, da, pa imaš dvoje unučadi. Pradeda. Pa dobro, ali dvoje unučadi imaš. Pa nema veze, pa jedno i drugo isto. Meni u srcu. A sve drugo isto. A? Ne, do neba ću da igram. Svojena sam. Svarno. Pa ovo nema nešto, pa ja... Pa on je od čestita. Ovi iz mene čuze igla, ona još ne svađa. Da. Dobro, ja mislim tweet. Pa re... Šta? Pa rekla sam ti kako 17. jun. Dala sam ti termin. Da se privikne. Jesi dobra? Da, da se prije kak da prodoću. O, lude, brad. Luda sam. Jaaa! O, konačno da sva... O, Bože. Ajmo, ja ću pasti les. Prabava! Ajmo da zvonit. Sad ću da igram. Evi, vi koliko jo, treba Bože. Da shvatim. O, ne, koji ti? Evo, jeveć, otplako, ne još shvatio nije. Zrenjinske vode ili hoćeš nešto posebno? Što daš da piješ alkohol? Jesam trudna. Ostaćeš dedovu jak. Ostaćeš prababa. Ti prababa. Stvarno? Stvarno bro. Stvarno? Pa čestitamo. Ne, ne, ozbiljno. Zato sam stavio kameru da snimamo jer snimamo kao reakcije i sve to. Ne, ozbiljno. Ovo se tamo snaga. O, ti si stvarno snaga. E, a što mene niko ne čestite, šta je ovo? Donesi 5 litara vode. Umi lese. Sad nekako. Služite ovo. Jelena je trudna. Molim. Da. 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 A sprudno. Ne, ozbiljno. Ovo je za TikTok. Ne, ovo je za YouTube. A ja? Ali ozbiljno. Ozbiljno. Baš ozbiljno. Ozbiljno jebate zemlje. Ooooo, bato! Ja tebi ne verujem, brad. Ne, znam, niko ne veruje, prvo prvi minus dva i onda. Niko si kaže da je sportamo. Super, svaka čast. Ja, sad ću kao reakciju to sve. Da. 17. juna će biti Aleksej ili Zoja. To su imena za bebu. Devojčica. Misliš? Ne mislim nekako. Ako bude devojčica, bit će Zoja. Šta će biti? Bit će Zoja. Zoja ne bude. Ko je dao ime? Ali nije sprednja ozbiljna, što je tako trudna sam. Ko je dao ime? Ko je trudna? Ja sam trudna. Da, mislim, nisam ja, ne. Ti kada? O, je, pojma. Evo, ja ću se naći pojma. Ne, popi pivo, daj pivo. Nemo pivo, imam naš pivo. Ajde, živeli! Ja, Jelena je trudna. Zbog toga ni ne sme. Kako je živa? Da, da. Što se šokiraš, šta ti je, a? Šta je kaže, kakva radost na vest, ko se raduje? Ko se raduje, za šta? Pa slava nam je! Pa slava nam je, zašto nas oslavimo slavu, je! Ne smemo da se raduje, ne smemo da se radujemo. Sretno vama je! Radu od slave. Slava. Radno. Sretno. Nekad sa srećom blizanci da budu. Hvala.
Pa dobro, da, trudna je, jebote, šta je? Ljudi, reakcija iđe da, da Street zna, verovatno mu neko Marinku ili tako nešto. Nije niko rekao za malo. Nego se vidiš da se slavi, ja? Ajde. Pa dobro. Pošibali smo se, čovječe. Samo stolice omiješ. Ja u mokri nogu, evo. Ubićete Nikola, jesam. Dobre, rakije, nisi prosao. Jebo te župa polo, bre. Ima taj problem. Nije baš problem. Ozbiljno da ima problem. Nije baš problem. Zakuni se. Sigurno. Čekaj, prvo namesti ram. Znači, hoće da nazdrave za partnerstvo, naručio sam 3 rakije. A nije samo za partnerstvo, moram nešto da vam kažem. Znate, kad smo već sad ovako partnerstvo govorili sve to da ste imati, možete ovaj malo gazdu ili gazdu. Imamo nešto da vam kažem. Da. Ovaj, Juna će imati Vuk skin da si igra. Daj, zajebavate. Šta će imati? On nije skončio. Imaće Vuk skin da si igra. Nemojte zajebavati. Čekaj, stani. Trudna si? Da. Jeća trudna? Da. Nemojte... Ja ne znam za druge. Čekaj, koliko si trudna? Čekaj, to si sad ili odmah sad znam ili? Ne, pa znao mi to već neko vrijeme, nego čutimo. Znao sam da si nešto bio čudan, Moram nešto da ti kažem. Ajde. 17. juna ću postati čale. Naježio sam se ceo. A što sve si na kafe? Naježio sam, ne laži me. Ozbiljno. Ne! Da! Da! Dobro. Da! Pa me lažiš, ja me trojam. Ne, ozbiljno. A stvarno me ne trojam. Ne. Majke ti. Ne. Meseli me, bro! Ljudi, znate li koliko nas ima u kadru? 5. Zajebavaju nas. Ne. Ono zajebavaju, samo ne znam šta. Pa trudne. Zamislim. Ono zajebavaju. Ozbiljno, ozbiljno. Ozbiljno. Koji mesec? Daj mi, imaš dokaz. Imam kucanje srca. Na telefonu. No, okej, okay. Evo sad premotam dok ih ubedim da je stvarno trudno. Ajde, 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 ajde. Kako znamo to vaše? Ja se uplašila tu. A pole kog ikad si meni? Moj ili meni? Samo trudno, ja. Da. Da. Samo se trudi. Da. Da. Trudim se. Boga mi ja, Boga mi možda još i šestoro ima. Samo trudno. Da. Ha? Čestit! Da izgledaš dobro. Imam nešto da te saopštim. Ajde. Jesi trudna? Jesi! Kako znaš? A ja osjetim to. A nisam uzvali da je kažem. Moj brat Laki, ali znaš da ću postati čale? Se sprda ovaj budala. Ne. Ne sprda, se majke. Trudna? Da. Jeca trudna? Da. Majke? Da. Ovo je za YouTube snimak, znaš. Evo obluka je drugarica majicu, jedva se je nagovorio da snima, pošto ne želi da snima, ali opet moram da je kažem da ću postati ćale, pa zbog toga, razumete. Čekaj, se sprdaš ili? Sad mi nemoj snimat. Ne.
jel me zezaš? Jel me zezaš? Zakuni se. Ozmi da ti kažem. Aj zakuni ozmjeno, se, majke, ti molim te, prestani da me snimaš. Ozmjeno. Zakuni se zakunem u maju. Se. Da. U maju. Da. U maju, reći. Pa neću znaš da ne mogu da se kunim. Se lažem. Ne lažem. Ja ne lažem. Zakuni se u maju. Evo, pokaži ti klipove poslije što isto ljude sam snimao i sve to, brate. Ozmjeno. Ne verujem ti, jeca pokaži mi prvo. 17. juna. Lupaš. Ne lupam, vidi ovo je moguće ljudi da mi ne vjeruje, brate. Što mi ne vjeruješ? Misliš da te prankujem, a? Pa stop, pa ko će njemu vjerovat? Ko će njemu vjerovat, kaže. I evo ga, sad mi vjeruje. Sad stvarno vjerujem, ali ne mogu da vjerujem. Vjeruje, ali ne možeš da vjeruje. Zato sam namerača da dođem... Ali je sto jako! Zato sam namerača ujutro da dođem, a? Joj, evo i pitu sam mu ispekla. Evo, pita... Evo. Ko pita neske, kaže kako, pa šta kako, jel svi znate kako je. Evo, glava, rukice, nogiće, gledaj kako se pomera. Čekaj. Zašto ne veruješ? Jel čuš moj glas? O, dobro. Jel dobro? A da li je dobro? Ne znam jesu oni majke. A ozbiljno, Balać, to je nemoguće, brate. Daj papire, bre, evo ovo. Pa nema papira, bre, si to je. 11. nedelja. Dobro, čestitam. Ponovo čestitam! I to bi bilo to, ljudi, što se tiče reakcije naše porodice i naših prijatelja. Ako vam se svidio klip, a naravno nema tu šta da vam se ne svidi, bukvalno su reakcije predobre, samo što... Ne veruju ono ljudi, ali dobro, vidjet će se sad već po stomaku. Tako da ljudi, ostavite like, bacite subscribe ako vam se sviđaju ovakvi klipovi. I naravno, očekuje vas sljedeći klip kada saznajemo šta. Da li je muško ili žensko. Tako da gledamo se u narednom klipu. Ćao ste!